svega, devojke, svaka čast. Branka, tebi prvo da čestitam. Negde komentarišemo da je ovo tvoj, dala si sve od sebe večeras, kako je tebi bilo, ipak je prvi put ovako u duelu. Pa velika odgovornost naspram svega onog što sam do sad uradila za emisiju, imala sam odgovornost, ali iskreno, s obzirom na moje neke druge zdravstvene tegobe koje su me gurale svih ovih dana, mislim da sam dala maksimum i to je ono što je trenutno moglo. E sad, urodilo je plodom. Dragana, kada si ti u pitanju večeras nešto neočekivano, zaista. Nekako si sve iznenadila izborom pesme i mislim da si se pokazala i u ovom žanru onako baš dobro. Pa hvala, da, najde sam prokomentarisao kako sam malo lutala različiti žanrovi muzike, ali tako se nekako i namestilo. Tako da, zadovoljna sam se. Ja sam moram da pohvalim zaista, pošto sam komentarisala i pratila sam, znači ovo je razvaljeno. To su i svi rekli. Tebe, Branka, da pitam kako ćeš proslaviti prolazak u polufinale. Ipak je polufinale, ako je dosad bilo onako polako. Pa ne znam, još uvek nisam svesna. Znači sad ću prvo da popijem jednu kafu i onda ću da razmislim dobro šta ću i gde ću. S obzirom da svaki vikend radim, teško da je sad kad je krenula sezona i može da se nađe to i neki prostor, ali možemo naći će se. A uz kafu može neka rakica ili? Pa ponekad. Praktikujemo što da ne. Pa mislim da je večeras zasluženo da se popije. Pa sačekat ćemo da se završi ovo i sve pa ćemo ovo. Dragana, treba da pitam, evo na Facebook glasanju si. Šta bi poručala gledalcima i ako prođeš polufinale, šta mogu da očekuju od tebe? Pa poručila bih da daću sve od sebe ako prođe naravno dalje i gledat ću da se usmerim u jednom pravcu žanra muzike. U suštini zadovoljna sam što sam došla i do ovde i sa ovo iskustvo i značilo mi je što sam se pojavila, što sam pevala, što sam čule kolege, naši sugrađani, opet naši drugim državama isto, naši sunarodnici, tako da. Poručila bih da nam je i dalje. Da glasaju, da glasaju. I za kraj, Branka, evo, svakoga sam pitala iz para koja je prošao, da li ćeš ti glasati za Draganu na Facebooku? Da, obavljeno, to glasim prema, to je to. Nema razloga da bude drugačije. Ko pesmi mi smo srećni bili i rastali na početku puta života.